Šta mislite zašto pravoslavna teorija ima svece za posrednike? Pa zato što je to kontra Božje reči, znaš. Zato što nisu u skladu sa onim što je Bog rekao. Zato što na prvo mjesto stavljaju ljudsku tradiciju a bit će suđeni po Božjoj reči, znaš. Znači, oni na prvo mjesto, oni su idolopoklonici, pretežno, čast retkim izuzecima. Stavljaju predanje ljudi, veruju više čoveku nego Bogu. I iako u Bibliji piše da je jedini posrednik Isus Hrist, uvek im je lakše, znači generalno ljudima, dati slavu nekom drugom. Konkretno, zašto se klanjaju ikonama ili drže ikone u kućama? Zato što, znaš, ikona ne traži puno. Ti malo tu nešto mađijaš oko nje, malo upališ kandilo, razbacaš taj dim, malo kao eto, to ti je zaštitnik, mada je jedini zaštitnik Isus Hrist, jedini ti on dao Bog, ne tebi, svima nama. Ikona te neće pitati zašto si sinoć bludničio, zašto si išao da se kockaš, zašto si ogovarala muža ili... Znaš, ikona te ne ispituje, malo ostaviš neke pare u crkvi, pop zadovoljan, ti zadovoljan, niko nije tvoj greh osvjedočio, a to što ćeš u pakao, ne ti, nego ljudi koji to rade. Znaš, to je religija koja vodi u pakao, jer Božja reč je oštra kao dvosekli mač i nije prijatno za čuti. I popovi neće, čast retkim izuzecima, neće da je govore, zato što kad bi govorili Božju reč ne bi imali toliko sledbenika, što znači da ne bi imali toliko para. Eto, zašto?